Da li za Grčku? Za Grčku. Kažete mi, jeste se dobro upoznali sa detaljima? Jesam. Nema problema. Tu ćete sad malo da stojite dok se popunjava ovaj list i onda sve drugo je okej. Pa popunjavat će. Gde idete? Sitonija. A, na Sitoniju. Tamo, kažu, nije bilo. Mi idemo u neko malo mesto, tamo nema ni ljudi, a tamo je. Odlično. Srećan put. Pogledajte, krenuo sam nazad i evo napravila se kolona. Dakle, sve zavisi kada dođete.